Hajmo rođo! Jel se dugo čekao, da vidimo! Glavna udarna borba, Brizan, Amper, braća Kokan, Amper, Brizan, Čani, Rođenko. Dešavaju se nišanske strave, podešavaju se može na opustiti tako! Pao na ovo ferije! Tvrd meč! Tvrdo meč! Ma kad je, ljole! Udarila kuku na kuku! Ništa se ne zna! Levim, desnim, desnim, levim! Vrlo dobro, čelo, čelo, nema šta! Lopar dobra, može li dobro, rekao Sunko! Ništa se ne zna! Ajmo, Ben! Ko će pobjeti? Ma, kakje! Ama je ljudi! Ko će žuti, da? Ma, nema šta! Ajde da mu oči vadi, bo! Hoće mu vadi, gledaj. Gledaj šta mu radi. Ovi nije monofazna, nego trofazna struja. Varnice sjevaju. Oba dobra. Borba, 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 borba. Ovo je dobra borba. Velikovo za borbu, velikovo za još jedan za velikovo. Ovo je uživalo borbu. Kolarni je jedan. Što bi rekao pokojni Rade Delić? Podvuče rozmove od ove. Nema ovdje guranja, nema snage, ovdje razirate. Može li još jedan najveći opal publiko za ovu borbu publiko? Čekaj, Kokanov i... Ma i od maloga Bila. Ovo je Bila na suha, no, Ante Bila. Pa li se suši, on se imađe. Je, je. Pa je od Ben! Ovo je Bila. Hey, Jason!
najbolju kopamo, da prebranu tamo. Opa, dobro. Borbe, to je top. Ovo je nego biti na zeku. Emper Ivanoviće izdelaje i Brizan, i Brizan! Vršuje vrajači Emper i Brizan! Pa šta će? Pa šta će? Evo, treba ići sam. Pa šta će? Okay.